Ćao svima, evo nas ponovo. I na početku bih htjela stvarno da vam se izvinim što nisam snimala 1-2 meseca i što ništa nisam ubacivala, uopšte nisam bila aktivna ni na kanalu, ni na blogu, jer sam stvarno imala toliko obaveze oko fakulteta, spremala sam ispite, onda sam išla na more, imala sam nekih zdravstvenih problema, mislim ništa ozbiljno, ali znate kako je to u Srbiji, znači idete na neka testiranja i na neke analize, pa čekate rezultate i tako, nebitno. Sada je sve okej. Konačno sam položila i vožnju posle 2 godine, jer me uhvatio onaj novi zakon, pa sam ja jedno vreme pauzirala jer sam učila prošle godine za prijemni i tako 1000 nekih čuda se izdešavalo, onda sam se i tu mala oko svih tih stvari koje su potrebne za vozačku dozvolu i evo konačno je sve to prošlo, prošli su ispiti i evo sela sam i konačno imam vremena malo da snimam dok mi ne krenu predavanja. Mada i dalje će biti lakše i za snimanje klipova i za slikanja lakova za nokte ili šta god za blog, jer nekako mi je lakše kad sam na fakultetu, imam neki raspored, jednostavno sam više organizovana. Tako da danas sam htjela da pričam sa vama o proizvodima koje sam najčešće koristila ovoga leta. Znači to su neki letnji favoriti, ali to je sve u sklopu onog Summer Loving Tag koji sam videla kod Zorane. Mada ona to radila leti, ali sada je evo kraj septembra, tako da je već i jesen. Ali eto, htjela sam da podelim s vama neke stvarčice jer ima dosta noviteta. Pitanja sam zapisala u rokovnik. A ovako, sad su mi sve stvari daleko. Just a moment. Dakle, prvo pitanje je letnji karmin koji voliš. O ovim karminima sam već pričala mnogo puta, znači u pitanju su Hibiscus iz neka Ultra Color kolekcije iz Avona, znači ona Pink i Golden Rose Velvet Matte Lipstick broj 12. Tako da to imate u nekim od blogova, mislim da su to prolećni favoriti ili tako nešto. Dalje, letnji lak za nokte koju voliš, odabrala sam 3 koje sam najviše nosila. Znači prvi lak koji obožavam da nosim leti, odnosno bilo kad, ovo je Golden Rose Color Expert broj 2, znači to je Crage Belly lak, pisala sam na blogu o njemu. Zatim, moj prvi China Glaze lak za nokte i ovo je naravno Flip Flop Fantasy i o njemu sam pisala na blogu, mada nisam uspela da uhvatim njegovu pravu boju, ali eto imate otprilike neki uvid u to kakva je prava boja. Znači, fenomenalan je, ja sam oduševljena, ne znam što ih ranije nisam kupovala ovi lakovi, uopšte nisu skupe, znači mislim su manje od 400 dinara, oko 387, tako nešto. Ali eto, dodala sam još nekoliko lakova na spisak, tako da nadam se da ću ih kupiti u skorije vreme. I treći je iz Avon Gel Finish kolekcije i ovo je boja Roses Are Red. Njega sam i slikala i samo treba da sednem da sredim te slike, tako da će i on uskoro biti na blogu, ali oduševljena sam, najviše volim da mažem crvene lakove za nokte, bilo koja nijansa, ali ovo je jedna najosnovnija koju bi svaka žena trebala da ima, tako da mi se jako dopao. Dalje, bikini koji voliš ovog leta. Sad, to je za mene jedna jako bolna tema, pošto imam velike grudi i tako da svake godine kupujem, bukvalno svakog leta kupujem nove kupaće kostime. I to su uvek neki jeftiniji jer nikako ne mogu da nađem po ovim boljim prodavnicama i ne mogu da nađem te skuplje kupaće kostime zato što su uvek male veličine i ne odgovaraju mi korpice i uvek imaju neki push-up i meni je to tako grozno, ali dobro, eto. Mislim, mrzim živo velike grudi, ali eto šta da se radim. Ali Legend je ovog leta imao sniženje koje je trajalo pa 1-2-3 meseca, tako da sam uspela da nađem kupaći kostim, mislim da je bilo oko 1500 dinara. I to je ova ljubičasta boja, sad ne znam da se lepo vidi boja. Ali eto, on se znači onako normalno se vezuje iza, ima onu kopču i može se vezati oko vrata, da ja to uvek skidam i samo ga zavežem u mašnicu i uguram ga negde zato što, da bi sunčala taj deo tu i da mi se ne bi vidjela linije. I ima ove perlice. A donji deo mi je isto bio jako zanimljiv, znači običan je, samo ima, on je malo izgužen jer je skoro pran, ali ima ovu
leden šnalu, šta god kopču. Tako da to je jedan. I kada smo bili sada na moru na Tasusu, išli smo, kako se zove grad? Prinos, da, Prinos, ili Potos, ne mogu da se sećam. Nešto od ta dva, ali nebitno, to je jedino mesto na Tasusu gde ima pijaca ponedeljkom, tako da smo tamo bili i tamo je bilo, znači, na gomili milion stvari, sve za po 3 evra i kupila sam milion stvarčica i mama i ja smo našli stvarno markiranu robu na, znači, sniženje 3 evra, sve je bilo 3 evra, ali kupila sam ovaj kupić, on je bio 7 evra. Gde sam stala? Da, pričala sam kupićem, znači, ovaj kupić je bio 7 evra, znači, gornji i donji deo komplet. I bilo je milion kombinacija boja, da, milion, bilo je 1, 5, 6, ali jedva sam našla u svojoj veličini. Sve sam tamo isprevrtala i ovo mi se najviše dopao, jednom podsjeća na pčelicu, a znate da se Beyoncé zove Queen Bee, a najviše volim Beyoncé, tako da eto imam Beyoncé kupac, šalim se. Znači, crno-žuti je, ima tako redove i ove dole su prazni, a ovi redovi gore imaju crne, okrugle perlice. Tako da, i on mi se jako dopao. A donji deo je običan crni. Ništa posebno. Uvijek imam problem jer, naravno, znači uzimam istu veličinu i gornjeg i donjeg dela, ali nekad varam, tako da nekad uzmem manji donji deo jer mi je mnogo veliki ovaj koji je inače u veličini gornjeg dela. Tako da, eto, ne znam da li me razumete, ali eto, to je moj problem s kupaćim kostimima i drago mi je da sam ga rešila ovog leta. Sljedeće pitanje je omiljeni frappuccino iz Starbucksa. Mi Starbucks nemamo u Srbiji, ja sam bila u Starbucks sada 2 ili 3 puta kada sam išla u onaj shopping mall u Sofiji, ali to je uvijek bilo oko Nove godine, tako da sam uvijek pila neka topla pića, ne mogu da setim šta sam pila, nebitno. Ali dok je bila Costa Coffee u Nišu, pošto se nažalost zatvorila, najviše sam voljela da pijem Frescato. Sad se ne sjećam ni šta baš ima tu. Mislim da ima med, čokolada, nešto tako, ali sve u svemu kao neki ice coffee. I najviše kući pijem leti one, mislim da je Grandi ili Don Cafe, ne mogu da se sjećam, ali onaj ice coffee sa kokosom, to najviše volim. Omiljeni letnji fake tan, tu stvarno nemam neko mišljenje, jer jedini fake tan koji sam ja probala je onaj iz Avona, Magic Tan. Valjda se tako zove, znači ono brown pakovanje i mislim, da, imam video o njemu. Htjela sam ove godine da probam i onu penu iz Avona što je izašla, ali eto nisam. Tako da, eto, to je jedini, meni se dopao, ali ne znam, verovatno ima nekih boljih, tako da za to stvarno nemam neko mišljenje. Omiljena letnja pesma. Sad ima ih više. Na prvo mesto je John Legend All of Me. I to sam htjela da stavim kada sam radila onaj TMI tag i toliko mi je krivo, ne znam da li, mislim da ga nisam stavila, ali poludila sam kada sam vidjela da nisam, jer mi je to omiljena pesma od svih vremena i svaki dan slušam bar po 2 puta. Tako da sam i ovog leta dosta to slušala. Slušala sam i pesmu Rude od grupe Magic. Ne znam, skroz mi je takav spot i pesma i sve mi je tako simpatično i jako mi sviđa ritam jer me podsjeća na neki Jamaica stil, šta god. Šta sam još slušala? Fancy, Iggy Azalea, Black Widow, isto Iggy Azalea i Rita Ora, onda Rita Ora I Will Never Let You Down. Uglavnom slušam sve te pesme koje puštaju na TD i radio, onda gledam onu top 40 listu. Grrr. Ne da se da snimam video. Evo. Dobro. Dokle sam stala? Da, pričala sam za pesme. Znači, uglavnom slušam one pesme koje se nalaze na top 40 listi koje puštaju na TD i radio i onda to lepo pregledam kad stignem. I da, bila je ona pesma je mnogo dobra. Waves. Slowly drifting away. Tako da, eto, sve te neke letnje pesmice za kola. Ima još nekoliko koje su baš onako za kola i za vožnju, ali ne mogu se da se setim. Ali eto, kažemo da je to to. Dalje, omiljeni letnji aksesuar, odnosno modni detalj. Pa nisam nosila toliko nakita ovog leta,
Znači uvek nosim ova 2 prstena i najviše sam nosila ovu ogrlicu zlatnu. Ne volim zlato i ovo je jedina zlatna ogrlica koju imam, ali eto, našla sam je, meni mnogo simpatična, slikat ću vam pošto naravno ništa ne vidite, ali ubacit ću sličicu ovde. To je znači zlatna ogrlica, ima mali privezak bebe koja sisa palac i ruku. I to sam dobila od kumova za prvi rođendan i eto, mnogo je volim i mnogo mi je simpatična jer nigde nisam videla da neko ima tako zanimljiv privezak. Evo kad svi se oduševa, ja imaš malo bebu govek. I tako. Dalje, omiljeni letnji parfem. Odabrala sam 2. Znači ovaj prvi najčešće, pa nekako stavim je preko dana, ali da, jako je postojan, tako da mi stoji cela dan. Ali najčešće sam ga stavljala uveče. Ovo je Flower Bomb od Viktor & Rolfa. To mi je kuma donela iz Švedske, ne znam da li ima kod nas da se kupi. Znam da nije bio u Sephori kada je ona htjela da ga kupi, a Sephora sada nema više zatvorena u Nišu, koliko smo jadni. Ali eto, ne znam, pogledajte, možda ima u Beogradu. I naravno iz Avena Little Red Dress, znači njega stavljam zimi, leti, jesen, proleće, znači kad god meni, jako mi prija ovaj parfum, jako mi je zanimljiv i sladak i sviđa mi se, osvježava u isto vreme. Dalje, letnja knjiga koju voliš, mene je ovo stvarno mnogo sramota jer ja mislim da nisam čitala knjige jedno 2 godine, a pre sam mnogo knjiga čitala, ali eto, ne mogu da stignem zbog fakulteta, stvarno nemam vremena da sednem i da čitam, tako da najčešće slušam audio knjige. Mada dobro, eto, ajte, da kažemo da se to računa. Na plaži sada ništa nisam čitala, najčešće sam rešavala sudoku i odmarala sam mozak ili sam čitala književnost za ispit koji sam spremala, ali znači do prošle godine najviše volim da čitam Agatu Kristi kada sam na plaži, inače leti, i uzmem iz biblioteke, pošto su one manje, uzmem jedno 3, 4, 5, ne znam ja, i obožavam da čitam krimi romane, pogotovo njene, i obožavam Poirota, i volim i one bez Poirota, isto od Agate Kristi, ali eto, to vam stvarno preporučujem jer stvarno obožavam njen stil pisanja. I ovo je posljednje pitanje, zbog čega si najviše bila uzbuđena ovog leta, znači pitanje glasi uzbuđena ovog leta, da ću kažem bila, pa ni zbog čega posebno. Baš mi je ovo bilo jedno čudno leto jer sam ostavila nekoliko ispita sad za septembarski rok i stvarno mi je bilo naporno i bila sam jako nervozna jedno vreme, tako da ne znam, na more sam išla sa roditeljima i sa bratom jer dečko nije mogu da uzme odmor zbog posla. Bilo mi je dosadno i doma sam učila, ali stvarno ne znam, jedno sam čekala možda da se vratim s mora i da vidim Igora, ali eto, osim toga ništa posebno se nije desilo. To je jedino vožnje što sam položila, to konačno, ne mogu da verujem da se desilo i ja da čekam da krenem da vozim i tako, zbog toga sam mnogo srećna. Sada, pošto meni ovih 10 pitanja bilo malo, ja sam dodala još 2 stavke, dodala sam omiljena serija ovog leta, jer sam konačno sela ovog leta da gledam Igru prestola i odgledala sam je, znači ne znam, za nekoliko dana. Mogla sam i brže, ali stvarno nisam imala vremena, ali serija je fenomenalna i oduševljena sam. Sad ne znam šta ću radim do marta, aprila, jedva čekam da izađe nova sezona i tako, znači oduševljena sam i stvarno vam svima preporučujem i nadam se da ću nekad imati vremena da pročitam knjige, ako ne, nadam se da ima na internetu da se skine neka audio verzija, pa da mogu i to da slušam na engleskom, jer stvarno fantastični, znači stvarno fenomenalna serija. I dodala sam znači jedan favorit, ne, ovo nije sprej za sunčenje, ovde unutra se nalazi maslinovo ulje, nego kada smo bili na plaži pa smo potrošili ovu bočku, ja sam je oprala i sipala maslinovo ulje i to smo mazali tamo zadnjih nekoliko dana na moru. Ja sam stavljala to na kosu, nego mi je lakše u spreju da lepo sve mogu da nanesem. I pošto se ja farbam i plavuša sam i kosa mi je stvarno suva i oštećena, onako kao reklama. Ali jeste, držala sam, znači nanesem ujutru kad krenemo na plažu i skupim, zavežem u punđicu i tako sam držala, pošto mi na plaži do 8 sati uveče, znači tako bukvalno ceo dan držam, posle samo isperem. Nisam to svaki dan radila, verovatno je bili bolji rezultati da sam radila svaki dan, ali eto šta je tu je. Ali onda kad smo došli u Niš, znači tim danima, pošto sam stalno sedla kući i učila, i onda tim danima kad treba perem kosu i kad mi je masna,
isto stavim ujutru i operem kosu uveče i tako držim ceo dan i stvarno sam primetila da mi je kosa mekša. Međutim, sad je još oštećena od sunca i treba da se šišam za koji dan. Takođe, nisam se peglala ovo jedno 2-3 meseca, jer jednostavno nisam htela toliko da oštećujem. Nisam ni sušila fenom kosu, tako da evo sinoć sam zaspala sa ovom mokrom kosom. Jesam, moja kosa u principu je ravna, ali mene nerviraju ove loknice iznutra i nervira me što je tako sva gusta i grozna i onda se zato peglam. Ali eto, gledala sam da više pletem kikice i da imam loknice nego da peglam kosu, da je štetim. Tako da to bi bilo to, mislim da nemam ništa više da vam kažem. Možete očekivati videe češće, znači eto imam neke rasporede izbacujem subotom i sredom. Da postove na blogu izbacujem nedeljom i četvrtkom, nekako mi tako najviše odgovara. Tako da eto, uskoro možete očekivati i konačno i svačeve. Mislim da će to biti sledeći video, svačevi onog novog Ultra Color Bold ruža za usne. To sam sve sinoć lepo islikala, samo da sredim. I to je bilo to, nadam se da vam se dopao ovaj video, hvala vam što ste bili tu uz mene i što imala sam dosta subscribera i mnogo mi znači vaše poruke i komentari, svi ste toliko divni i slatki i hvala vam puno što ste bili tu uz mene i što me pratite i nadam se da ćemo nastaviti dalje da se družimo, pa se vidimo uskoro. Ćao!